centrima, tako? Tako je, da u Beogradu imaćete mogućnost slušati predavanje i da i da oni slušaju predavanje. Biće neko povezano, mi ću jačati vladicu. I onda hoćete, zovete me, svi se uključimo zajedno, imamo razgovor, pa sad gledonačaj nešto treba dođe ovdje. Ne možemo da imamo uvijek sastanke, idemo na modu, štedimo. Pesta ima predavanje u Beogradu, vi slušate u Pire, to je slušao god na Milanovcu. Ne moram mentor da dođe svuda. Možda i pitching neki bude. Da, možemo i pitching da radimo. I drugo, ide sad 5G, ja mislim, ajde ove godine, nema sljedeće godine, polako se to dolazi, mislim, će to ide toga da bude fenomenal. Zovu da, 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 da. Bravo, Marko. Bravo, Marko. To je ovo lijepo isto naš. To je zapravo već 12 godina, u stvari 10 godina koje ste imali kad slavio sva svoje. I vi ćete njima da dajete takvu podršku. Tako, da. Svoje administrativno pravo, administrativno, tako je. I... Pa to je i tu treba da ide sam mentorim u stvari, sve odavde treba da ono što je najvažnije ovdje biti imamo, mi smo napravili sistem sa biznis inkubatorom koji već postoji, tako da imamo i računovođe koji je dobro to nije, da nema. I imamo taj prostor koji smo rezili, tamo ćemo i da se ovdje. Čini se, ono se pazi. Da, pa se to.